Rakijada u srpskom Itebeju, naseljeno mesto opštine Žitište, okupila je po četvrti put ne samo one koje su učestvovali u takmičenju u pečenju rakije od čuvene itebejske šljive, već i takmičare u kuvanju pekmeza i čuvenih knedli gomboca. Ova manifestacija je značajna kako za stanovnike, tako i za posetioce koji su imali priliku da probaju i mekike, a i da uživaju u kulturno-umetničkom programu. Četvrta godina, uspešno radimo i nadamo se da će nam i Bog pomoći da nastavimo i tako dalje. To je jedna vrsta manifestacija koja predstavlja Itebej, itebejsku šljivu, jer Itebej, kad sam ja bio mali, bio jako, jako pun sa tim voćnjacima, šljivicima, grožđa bilo. I kako sam ja stario, tako su i ti šljivici nekako nestajali. I sad, eto, hvala Bogu, doživio sam 70 i nešto godina. I došle mi tako da ideje da probam da obnovim ono, da bude isto ti stari šljivici kao što nekad bilo. Eto, polako je krenulo, dug je put, uvek kažem, Bog je s nama, pomoći će nam. Glavno mi je da smo uspeli, da smo krenuli, kažem, četvrta godina i nastavit ćemo i dalje. Šljiva rakija se priprema od Turkonjače, naše stare šljive, trnovače i bele šljive. To je najbolje je od vlaška, čije takozvane cepovače, ali te malo daju. Dok ove godine je jako slabo. Suše je i tako da će biti slaba rakija. A recite mi, što se tiče kvaliteta, kako možemo da znamo kad probamo rakiju, da je to dobra rakija? Šta, kakva ona treba da ima karakteristike? Pa ona treba da ima šmek šljive. Da bude i da bude onako, kako da kažem, kad progutate da peče malo, da je dobra. Da je dosta jaka i da je ima kvalitet. Što se tiče kulturno-umetničkog programa, tu su učestvovali folklorci iz srpskog Itebeja, Međe i gosti iz Rumunije. U srpskom Itebeju je umetnost objedinila više generacija i njihovi radovi su bili izloženi na posebnom štandu, a zanimljivost predstavlja i izuzetno dobro uređena etno soba. Manifestaciju je podržala opština Žitište preko turističke organizacije, a otvorila ju je direktorica Mirjana Novaković. Da vas pozdravim ponovo, da se vidimo i prošle godine. I danas drago mi je da vas vidim u tolikom broju. Hoću samo da vas pozdravim na ime opštine Žitište, predsednika opštine i turističke organizacije kao javne ustanove koja je deo Skupštine opštine Žitište. Predsednik Kučurević nije mogao danas da bude tu, pa sam ja umesto njega ovde. Da uveličam, nego da vam kažem da je opština svesrdno, znači bila pokrovitelj sa sredstvima iz budžeta, jer zna koliko ta manifestacija vama znači. Ne samo vama, nego i nama. I nadam se da ćemo na Novosadskom sajmu jedan deo posvetiti i rakiji, zapravo itebejskoj šljivi, koja ima znači neko poreklo teritorijalno već potvrđeno. A ja, ako mi dozvoljavate, ja ću svečano otvoriti ovu današnju manifestaciju i da poteče rakija. Eto, toliko. Prijatno. Nagrade su otišle u ruke najboljih. U kategoriji novih rakija pobedio je Ivica Kordin, a drugo i treće mesto su osvojili Nikola Šebešćen i Milovan Rajić. Milovan Rajić je pobedio i za staru rakiju, a odmah iza njega se sa dve različite vrste plasirao Mile Kiš. Svi su iz srpskog Itebeja. Što se tiče knedli sa šljivama, poznatim gombocama, pobedila je Ana Radlovački, dok su drugo i treće mesto osvojili Suza Marinkov i Rade Gverić. Emilija Rajić je skuvala pobednički pekmez, a drugo i treće mesto osvojili su Andra Šonodi iz udruženja Međanke Međa i Ištvan Horvat iz srpskog Itebeja.